S ovim starijim ženama i sve nešto ovako na mjesto. Izviš noge da budu 2 metra i da okačim na Instagram. Hoćeš onda ovdje? Zaista je zaslužila ovako najavu. Ajmo, idemo dole. Ajmo. Ček, samo sačekamo velika, ne možu? Nije. Dobroveče, Tekto, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas. Idemo, a? Izvolite. Hvala, dobroveče, kako ste? Dobroveče, izvolite. Ćao, ćao. Dobroveče. Ovdje pa snimanja s ovdje bilo. Bravo, Seko, si dobro, bolje. Mi se vidimo svaki dan. Ja sam Bojana iz ekskluziva bivše. Zapravo bivše. Tako, odatle se znamo. Mi smo u principu spremni, idemo dolu u taj studio s bendom. Jes, evo kolegi iz benda. Jel ti možda trebaš vikendice još zbog nečega? Ništa mi ne treba, samo voda jedna da nije hladna. Odlično. Za seku voda da nije hladna. Voda. Još neko nešto, Marko? Još neko nešto da pije? Može voda. Da, 3 vode onda. Eto, to je to. Što se kaže, sve pesme prvo da snimimo. Pa najbolje onda tako je, i onda kreće razgovor, snimate 1 na 1, gledate priloge koje smo mi pripremili, ulazimo... Nemojte moga se emotivno. To zbog mi nas se raspoče na sve. I krenu priloge, ja ću... Gdje si bre? Šta si se uplašio bre? Sva javi se čoveče. Tamo po Twitteru sve i svašta pišeš, a sad ovdje. Ne. Evo da ti pošalje master i to je to. Ne može sam kao sam onaj sudiš od. A sad na ispovest. Ko živ, ko mrtav. Sad ko živ, ko mrtav. Jel to ta Ljilja? Jel to ta Ljilja strašno trepete strade i života? Tako je. Dođo i ja na sud. Zgrešila sam Ljilju. Zašto da im kako? Toliko sam srećna što sam... Ne, ti ćeš s ove strane. Dobro. Ali ćete zajedno tu. No Bože, koliko imaš fanova ovde. Da. Ima tu i tvojih fanova. Zajedno će biti tu. Stvarno, ko je moj fan? Zajedno da slikam tu. Ajde se snimamo, da. Ajde. Da se najavu, deca kod do šumi. Tako je. Molim te da mi pošliš tu sliku, da nam izviš noge da budu 2 metra i da okačim na Instagram. Hoćeš onda ovdje? Ne, samo da smoriš na zemlju. Kako gde sedi Lili? Izvolite. Ja ovde. Jel, toliko moramo daleko, pošto ne možemo bliže malo. Zbog korone. Šalim se, bre. Dobro. Milinica. Lepo, a? Dobro, super. Čej, studio, ne da vam je lepo. Seko, da šta ti predlažem? Da sedneš tamo gde je ovo belo jasuče, tu ti je najbolje svetlo. Dobro, to je bitno. Da, tako je. A što ste meni uvalili ovo što? Ne, to su dve Ti si tu stala, znaš. I uvek si lepo, oni tebe nameste. Ali mi koji gostujemo moramo i mi da se namestimo. Tako je, to su 2 pozicije. Spelamo, pošto isti. O da, nego sam mislila ideš. Dobro, ja tako ne mogu. Imam i takve. Ovo su najbolje. Ovo je ona plastika, ali meka. Da. Možeš ti da nam budeš vidjeti. Da imam i te. Skupe jesu, ali... Ma brate, ne mogu ja. Ovo su Da, ja sam mislila velika. Ne. Onda da mi stave bubicu da ne sedim da se... Da, evo stiže konac. Čekaj da ja pogledam. Eto, jesam se vidio? Pozdrav se Belka. Čujem se. Toliko divan čovek, toliko sjajan. Meni će biti teško kad ja budem ostala bez tebe, znaš? Znaš, ali jeste što ovo kažem, to nije istina. To je da bi ja bila zanimljiva, znaš?
Kad mu budemo pustili, na Belka da porasta. Ja, znaš što mi rekao? Kaže me njemu, rekao, Betina sam morala bude gubiti da namještaš, jer sam pričala to s ovim starijim ženama i sve nešto ovako namještaš. Kaže, aha, znači provalila sam. Ćuti. I sad on pazi ozbiljno. Tamo mi je sin, nemoj da čuje to što pričamo. Reći će Kevik, da krene i on. Pazite ljudi, će špica. Podignite sve što treba, ispravite se. Molim, zovite mi večera Seka. Ajmo. Jel ti znači ideš jednog nedeljno seminuš, ili tako? Da. Ili kako kažeš? Svake nedelje. Svake nedelje. Ona je glumica, pevačica, majka, supruga, ali i snajka. Ona je i zvezda sopstvenog realitija u kojem je pokazala sve svoje vrline, ali i mane. Postala je i voditeljka i to novog projekta Majke i snajke koji se emituje upravo na Kurir televiziji. Gošća sceniranja je muzička zvezda koja nikada ne kasni, tačno zna šta želi u životu i ostvarila je svoj najveći san. Ima skladnu i bogatu porodicu. Do sada je umela da ubode hit za hitom i neguje istinske vrednosti. Svima je jasno da sceniramo Svetlanu Seku Aleksić. Seko, dobroveče, ili bolje rečeno, koleginice, dobroveče. Dobroveče Ljiljo, dobroveče svim gledalcima, kakva najava. Tako si mi zaslužila ovakvu najavu. Hvala ti puno i baš si me onako dirnula. Mislim, prvenstveno je jako emotivno, a sa druge strane, ako je to istina i ako me tako vidiš ti kao novinar koji me zna toliko dugo godina, ja sam zaista onda srećna i zaista sam uspela u svom životu ostvariti ono što sam od uvijek želela i maštala. Ali priznaj, da te nisam štedela, kada su bili neki i manje lepi trenuci. Pa prosto ti kao novinar si imala sigurno razloga, ja kao javna ličnost sam odabrala da moj život i ono prosto... Pa Seka kao Seka, nasmejana i vedra i naše prijateljstvo, što bih ja rekla onako u šali, još iz 41. Da ne pričamo o godinama i o tačnom datumu, ali nekako muzika nas je naravno kao i većinu spojila i nekako nas i možda i održala. Ali kao što su vam neki ljudi zapisani, tako mislim da smo mi bile jedna drugoj zapisane. Često u intervjuima kada naravno pitaju da li ima prijateljstva na estradi, da li su moguća, ja kao primer uvek izdvojim nju i malo pre smo se šalile da ne možemo baš sve onako otkrivati javnosti, puno tu smeha i svačega ima. Vrlo smo slične i nekako duhovite na neki svoj način, tako da nam svako viđanje i svaki razgovor i telefonski i neke naše snimljene govorne poruke uvek su onako pune šale. Volim je beskrajno i ona to zna i što bi rekli, poznaju nas i naš nadimak su usvojili čak i ljudi koji nas prate na društvenim mrežama. Ona je moja Vanilija i ja njena i ovom prilikom još jednom da je kažem da je volim najviše. Seku nisam poznavao dok nismo krenuli ovo da radimo. Međutim, većeg i boljeg profesionalca, a velikog čoveka, humanistu, do sada još nisam upoznao. Samo to neko iskustvo u tom nekom našem radu stvarno ne mogu rečima da objasnim, jer prezadovoljan, zadovoljan i moram samo da ponovim, već 10 puta sam to rekao, da mi je neko pre 15 dana rekao da će Seka, da mi nedostaje kad ne budemo snimali, ne bi mu verovao. To je ono upravo što se dešava, pogotovo kad snimamo Snajke i Majke. Atmosfera na samom snimanju i ostalo, i ona sama, kakva je kao osoba, bukvalno celu ekipu uzdiže, jednostavno, i ono što je osnovno, ona je čovjek. Znaš da imam sve tačne i proverene informacije, a ono što sam čula jeste da u ovom serijalu, odnosno u ovom programu, učestvuju i poznati. Da, oni će pred kraj, kada budu bili finali, da, učestvovaće i poznati, ja ne učestvujem. Ko su?
Ovo je sad jedna, da ne kažem, anegdota i ona je simpatično. Kada su me produkcije pitali da li želim nekog da preporučim od svojih kolega, mislim ima dosta kolega koje cenim i poštam, ali kolege s kojima se družim, ja sam nekada mogu samo strade je svađa Lebro. Ja mogu samo nju da vam preporučim kao mog prijatelja. Postoje ljudi koje poštem i volim, Jana, Sale Matić, Adil i tako dalje, ali ona je moj prijatelj, s njom se družim. Ona mi dolazi u kuću, ja odlazim kod nje, ja nju mogu da preporučim u tom smislu, jer njima su potrebne porodice, dakle javna ličnost, da dođe sa svetom s mužem. Tako da... Hoće li biti i ona? Hoće. To će biti zanimljivo. I ja, pa ja jedva čekam da vidim kako ćete da izgleda. Ja jedva čekam. I bit će zanimljivo kad ljudi budu videli kako je to izgledaju javne ličnosti sa svojom porodicom koji je kuvar. Što je najbolje, tamo živi nego bi zajedno. Zove me dođe kod nje da ona jedna pilote. Ona ti poveziš 60. Da, znaš ti šta je to? Vidjet ćeš njega koji je korimorito. Znaš, ima tu. Koji će da nam se pridruži sad u studiju, a koji je Sekin partner u ovom fenomenalnom show programu. Masterchef. Masterchef Rašo, dobroveče. Dobro mi došli, izvolite. Niste se dugo videli? Ne. Pa nismo, u stvari, nismo se dugo videli, nismo se videli od juče. Da, a rekao mi...